tato môj. Prođo pola svet. Rat na sreću. I sa celom ko selsku kuće urođen Leskovac. Neće se Leskovac oporavio drak bar još 20 godina. Dame i gospodo, dobrodošli u bioskop kod Monsieur Dine, to jest nene. Ja ne znam što tebe više treba, Zorka. Milu ti majku jebem. Zorka sad ima drugog čoveka. Aćim Prokić. Poštovanje ga znamito. Vidi, sine, Leskovac ti je okruglo pa na čoše. Ne sekirajte se, gazdomito. Čujem, tražiš investitori. Ja moram da vodim računa o familiji. Ima stvari koje nemaju cenu. Da ste proživeli što sam ja proživeo, ne bi tako pričali. Sve ima cenu. Eto, greota da propadne familija. I ja moram da obavimo ozbiljan razgovor. Ne treba da se viđamo više. Nikad. Može mnogo dobrih poteza u životu da napraviš da pobediš. Ali... Brže, brže, brže! Može napraviš samo jedan loš. Dobre! Da izgubiš sve. Idem kod onog čija sam. Zorče.